Broj novozaraženih koronavirusom u Srbiji poslednjih nedelja varira, ali ne prelazi brojku od 100 dnevno. To ipak, upozorava krizni štab, nije signal za opuštanje. Naprotiv, koliko je važno sada konstantno da poštujemo mere, kakva nas jesen čeka i da li smo spremni za novi talas epidemije. Kada će biti vakcine protiv COVID-a i za čiju vakcinu će se Srbija opredeliti? To su samo neka od pitanja, naravno, za ministra zdravlja Zlatibora Lončara. Dobar dan, dobrodošli, hvala vam što ste ovde. Evo najpre da nam razrešite tu dilemu oko naših ljudi koji se vraćaju sa letovanja, najviše iz Crne Gore, ali naravno ima i iz drugih zemalja. Da li će krizni štab doneti neku novu meru, neku meru izolacije za te ljude koji se vraćaju u Srbiju sa letovanja? Krizni štab je zakazan za ponedeljak u 8:30, kada će se analizirati situacija ne samo kod nas, nego u regionu i Evropi. Na osnovu tih rezultata, šta bude struka, šta bude nauka rekla da je najbolje da uradimo, mi ćemo to uraditi. Znači, to je nešto, jedino na osnovu toga možemo da donesemo adekvatnu meru, a sve u cilju da zaštitimo naše građane, pre svega da zaštitimo decu koja su krenula u školu, da zaštitimo studente koji takođe kreću i naše najstarije koji su nam od prvog dana najveći problem, jer oni, ako se razbole, imaće težu kliničku sliku. Da. Imate li vi kao ministar taj stav trenutno formiran? Da li je to neophodno u ovom trenutku? Na šta mislite? Mislim na tu izolaciju za ljude koji se vraćaju sa letovanja. Sve zavisi od nas. Mi smo do sada pokazali da mere koje smo prepisali, da su dale rezultat. I kao što ste videli, mnoge zemlje u regionu, mnoge zemlje u Evropi bi se menjali sa nama za rezultate koje imamo. Međutim, mi stvarno nismo zadovoljni jer mislimo da je došlo do opuštanja. I smatramo, i to će se vidjeti u narednim danima, da će nas to opuštanje koštati, da će doći do povećanja broja obolelih od koronavirusa. Ja mislim da je to jedan ozbiljan znak za sve. Da najozbiljnije shvate da je koronavirus tu, i da mi drugačije ne možemo, ako se ne budemo pridržavali mera, da ćemo imati situaciju koja nama ne odgovara i ne odgovara nikom. Prema tome, apelujem na sve, posebno na mlade, koji su željni svega, i to je sasvim u redu, ali samo da razmišljamo i ostalima. Ako se već družite, ako se već nalazite, nije to razlog da se grlite, da se ljubite, da se ne razdvajate i sl. Bar držite distancu, u zatvorenom, stavite masku. Nije to previše u odnosu da se ne razbolite vi, da prenesete nekom drugom, roditeljima, dedama, babama, tetkama, a oni mogu da imaju ozbiljne posledice i da bude velikih problema. Znači, krajnje je vreme da shvatimo, pokazali smo da su mere dobre, samo ako se poštuju i da sada zavisi od nas. Još jedno pitanje imam u vezi sa regionom, pa ćemo onda da pređemo na druga pitanja, a to je sledeće. Dakle, situacija u Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini je dosta zabrinjavajuća kad je reč o broju obolelih. Ja sam juče postavila to pitanje doktoru Konu. Ukoliko je potrebno da se ja, na primjer, testiram kada krenem u Crnu Goru, zašto nije obaveza da se testiram i kada se vratim iz Crne Gore ili recimo iz Bosni i Hercegovine? I on je rekao da on još pre nekoliko nedelja rekao da je to političko pitanje kada je reč o Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini, pa sam ja rekla tom prilikom da ću onda to pitanje usmeriti ka vama, kao ministru. Dakle, šta je vaš odgovor na to pitanje? Zašto to nije obavezno u ovom trenutku? Pa ovako, pod jedan, u medicini, u zdravstvu vrlo malo ima prostora za politiku. Iako bi se mešala politika, mi ne bi mogli da dobijemo rezultat. Ne znam na što je tačno doktor Kon. Ja sam ga to upravo pitala. Zašto nije ovo što sam rekao? Ali da razjasnim. Da građani ne shvate nešto pogrešno ili bilo što. Da mi sad nešto imamo protiv Crne Gore ili ne znam nekoga drugoga zbog njihove aktuelne političke situacije ili bilo što. Naš stav je sledeći. Vezano za to da ne pomisle ljudi nešto drugo. Apsolutno se ne mešamo u unutrašnje stvari drugih država. Mi gledamo šta se dešava u našem dvorištu i to radimo i ne dozvoljavamo ni drugome da se meša u naše dvorište. Apsolutno poštujemo volju građana Crne Gore kakva god da je ona. Želimo najbolje odnose sa njima ako je to moguće, ali da bi imali najbolje odnose ili da bi igrali, plesali tango, morate da imate i partnera za to. Naši građani to dobro znaju, ali ponekad moramo da podsjetimo. Svakoga dana i danas jedan veliki broj građana Crne Gore dolazi na lečenje u Srbiju.
danas i juče i sutra imamo određen broj studenata koji završavaju medicinu u Beogradu. Imamo lekare koji su ovde na usavršavanju iz Crne Gore u Beogradu koji se usavršavaju, specijaliziraju i ostalo. Imamo veliki broj lekara iz Srbije koji rade, odlaze vikendom ili po jednom rasporedu u Crnu Goru gde leče građane Crne Gore i osposobljavaju, odnosno obučavaju njihove lekare. Znači, to je naša realnost, to su činjenice. Ponavljam, želimo najbolje odnose. Ali ćemo uvek štititi naše interese i mislim da je to sasvim normalno. Prema tome, i ova odluka neće, vezano za Crnu Goru ili za nekog drugog, neće biti uopšte politička, nego će biti u cilju zaštite zdravlja građana Srbije. Ono što ja apelujem, kakva god odluka da bude, odnosno u ponedeljak, kada je sutra ponedeljak, kakva god odluka da bude, ja molim sve građane, kažu da ih ima preko 75.000 trenutno, da li u Crnoj Gori ili na tim mestima koja su rizična i gde ima. Bez obzira na odluku, ja apelujem na sve građane koji se vrate da ne potrče istog sekunda, da se vide sa što više ljudi, da nadoknade što nisu bili par dana tu. Neka se strpe, neka smanje kontakte naredne 3, 4, 5, 6 dana zbog sebe, zbog drugih, da vide da li će imati neke promene u zdravstvenom stanju, da li će slučajno dobiti temperaturu, da li će se nešto desiti. Znači, to je apel za sve, bez obzira kakva se odluka donese. Ponavljam, odluka će doneti biti u interesu građana Srbije i zdravlja građana Srbije i zdravstvenog sistema Srbije, tako da... Zapričali smo dosta i o školama. Počele su škole pre nepune dve nedelje, su počele nastava u školama. Kako vama trenutno izgleda? Doktor Konji je takođe juče iznosio ovde neke brojeve, ali vi mi kažete da li ste vi zadovoljni kako to sve funkcioniše u školama sada sa tog zdravstvenog aspekta i ono što se mnogi pitaju jeste do kad će deca ići u škole, da li već sada imate neke indicije, neke informacije, neka predviđanja, šta ako se desi, koji scenario škola škole se zatvaraju ponovno. Zahvaljujući Ministarstvu prosvete i zahvaljujući našim epidemiolozima, više se i bolje se pridržavaju mere u školi nego u javnom prevozu, nego u klubovima, diskotekama i ostalim. Eto, to je činjenica. Prema tome, ako mogu deca da shvate koji ne znaju o virusu i bilo čemu i da se pridržavaju mera, pa zar je toliki problem svima nama da izdržimo jedan period sa maskom, sa distancom i da peremo ruke ono što je neophodno? Ja mislim da je to minimum i onda možemo, ako to budemo radili, duže će nam deca ići u školu. A to je izuzetno bitno zbog same dece, zbog njihovog rasta, razvoja, zbog svega nego da sede kod kuće. Naravno. Hajde bar da mislimo na njih. Hajde bar ovi što se vraćaju s ovih letovanja i sa svega, bar da misle na tu decu. I ono što želim, da zamolim i studente, znam da su željni života, bili su kod kuće, vratili su, dobili su džeparac, ovde sad žele dao. I to je sve u redu. Ali samo malo povedite računa, držite tu distancu, nemojte. Prošli put sam oni bili problem. Mislim, ne problem, nego kod njih se javljalo povećan broj. Koja je sad najrizičnija grupa i što je najrizičnija? Najrizičnija grupa, oni koji se skupljaju po ovim klubovima, po raznoraznim veseljima, slavljima, to je najveći trenutno problem. Iako, pošto je krenulo i popuštanje u javnom prevozu da se ne nose maske, to su naši problemi i to je ono što mora da se popravi, da mi ne dođemo u situaciju koju ne želimo da dođemo i niko nam neće, da kažemo na vreme, niko nam neće biti kriv. Znači, mi smo pokazali sa istim merama, možemo da imamo i ovakav i onakav rezultat. I onda ne može sutra niko da kaže, znate, loše su mere, loše je ovo. Evo, dokazali smo da nije tako. Da kad se pridržavamo mera, da može, a ako se ne pridržavamo, da ćemo imati gori rezultat. Da, a kad je reč o nekom popuštanju možda nekih mera... Nisam za to. Ne? Ne, nisam za to. Jednostavno, kod nas to se pogrešno shvati i krenemo u jednom drugom pravcu koji posle teško da možemo da kontrolišemo, a za koronu je najbitnije da u svakom momentu mora da bude pod kontrolom. Jesmo li spremni za jesen? Šta nas očekuje tada? Da li već sada razmišljamo o toj situaciji tog sudara sezonskog gripa i korone? O tome se mnogo pričalo. Kažu da se u Italiji desio takav scenario da su najprije imali grip, potom koronu. Da li je Srbija spremna za takav eventualni scenario? Sve radimo da ne dođe do toga. Ono što želim da upozorim sve građane Srbije, približava se 1. oktobar kada će moći da se vakcinišu protiv sezonskog gripa.
Postoje tačno kategorije, podsjetit ću da ne ispadne da ljudi, mi kažemo nešto uopšteno, a ljudi ne shvate. Znači, oni koji bi trebalo da se uradi aktivna vakcinacija i imunizacija, to su ljudi sa hroničnim poremećajima plućnog sistema, uključujući tu i astmu. Hronični poremećaj kardiovaskularnog sistema, uključujući i hipertenziju, znači povišen pritisak. Sa metaboličkim poremećajima, uključujući i šećernu bolest i gojaznost, sa indeksom preko 40. Sa bubrežnom disfunkcijom ljudi, hroničnim neurološkim poremećajima, imunosupresijom, HIV pacijenti i oni koji su sa drugim oboljenjima i primaoci transplantata, odnosno ljudi koji su transplantirani. Također, tu su sva lica smeštene u gerontološkim centrima i zaposleni u gerontološkim centrima. Evo, ja mislim, za ovaj put je dovoljno ovo samo da zapamtimo ovo, da se ljudi pronađu u tome i da imaju u vidu prvo šta je bitno. Ako prime vakcinu protiv sezonskog gripa, da ne dobiju sezonski grip, ili ako ga dobiju, da to bude u minimalnoj formi i onda, ako, ne daj Bože, dođe i do korone, da ta klinička slika bude što blaža, da oni mogu da izađu, jer mi do oktobra nećemo imati vakcinu za koronavirus. Eto, to je cela filozofija. Dobro. Nabavili su dovoljno vakcina, biće ih od 1. oktobra. Torlak, posle ne znam koliko godina, imaće svoju vakcinu preko 150.000 doza u ovom prvom talasu, plus ove vakcine evropskih proizvođača koje su dokazane sa kvalitetom. Prema tome, moćete da birate da li hoćete tu vakcinu, da li hoćete Torlakovu vakcinu, šta god imaćete na raspolaganju, ko što ćemo se truditi da sutra imate iznad korona što više tih vakcina, ali onih koji prođu. Naravno, pričat ćemo o tome. Ali šta, dakle, važi za ostale? Šta ako ja hoću, na primjer, sada prvi put da se vakcinišem protiv sezonskog gripa, da li će biti dovoljna vakcina za sve one koji hoće dobrovoljno sada ove godine zbog korone da se vakcinišu protiv sezonskog gripa? Nabavili smo 3 ili 4 puta više nego što je bio maksimalan broj vakcinisanih ljudi u Srbiji. Tako da vam toplo preporučujem da, ko što ću ja uraditi, da se vakcinišem. Vi ćete se vakcinisati. Jesu li prethodnih godina se vakcinisali? Jesam, u prethodnih 2 godine. Dobro, vi ste i hirurg, verovatno, zbog svog posla. Pa mislim, ovo je i zbog posla, i zbog načina života i iscrpljenosti i svega, ne stiže dovoljno da se odmorim. Jednostavno, sam time hteo da predupredim da sačuvam, ako je moguće, svoj organizam, jer nemam dovoljno vremena za odmore, za te druge stvari. E onda sam mislio, i tom sam logikom išao sa vakcinom, da svoj imunni sistem pripremim na viruse za koje ta vakcina postoji. Dobro, ove godine ćete se vakcinisati i sad ta vakcina dobrovoljno, to će se plaćati, je li tako? Ne, ne plaća se. Ne. Vakcina se uopšte ne plaća, nemojte samo molio da unosite zabunu. Ne, ne, pa hoću da razjasnimo, baš zato što smo imali neku informaciju da će se plaćati. Ne, ne. Dakle, ako ja hoću dobrovoljno da se vakcinišem, sezonskog gripa... Odlazite u svoj dom zdravlja. Dobro. Vaš izabrani lekar pogleda da li ispunjavate uslove da se vakcinišete. Šta to znači da li ispunjavate uslove? Da li ste u tom momentu zdravi? Ne možete samo da se vakcinišete ako u tom momentu imate temperaturu, ako ste prehlađeni, ako imate neki proces na plućima ili nešto. Tada ne možete da se vakcinišete. Vaš lekar pregleda, vidi da vi možete i vi se vakcinišete i to je apsolutno besplatno. Mi smo prošle godine imali rekordan broj vakcinisanih, po jednom momentu nam nestalo, pa smo sačekali 1-2 nedelje da nabavimo dodatne količine, ali nadam se da ćemo sada. Da se zahvalim svima koji su pomogli da nabavimo te dodatne količine. Možda sad nije vreme da kažemo ko su ti ljudi, ali kad bude prošlo, moćemo i da kažemo to su ljudi iz Evrope koji su nam pomogli da imamo dovoljan broj. E sad, pošto ste mi već rekli da ćete se vakcinisati protiv sezonskog gripa, da li biste se vakcinisali protiv korone? Pa isto što bih preporučio svima, to važi za mene. Prvo, moramo da dođemo u fazu da nam neko kaže i da nam dokaže da se pojavila bezbedna vakcina, da je prošla sve ono što je neophodno i da ispunjava sve uslove i sve standarde da bi se neko vakcinisao. Znači, kada se to bude ispunilo, mi smo jedna ozbiljna država, i kada se ispune uslovi naše agencije za lekove, znači, onda tek mogu da vam kažem. Za sada to niko nije ispunio, mi pratimo pažljivo šta se dešava i želim da građani znaju, nikada nećemo eksperimentisati sa tim i nemoj uopšte da imaju tu dilemu.
Ako vam nešto preporučimo i ako vam kažemo, to znači da vi isto mi primili i naša deca. Znači, nemojte da imate sumnje. Ovo će sve proći. Ne želimo sutra da budemo neko na koga ćete da upirete prstom ili bilo šta, evo, ovi su iz nekog razloga dali nama neki lek, neku vakcinu, to nije bilo dovoljno ispitano ili bilo šta. Mi se nećemo seliti nigde, ostajemo ovde i stojimo iza svojih poteza koje smo radili do sada i vodimo računa i o budućnosti da ne napravimo neke stvari da bi se kajali sutra. Baš u vezi sa tim, vi ste pre nekoliko dana demantovali ova vest koja se pojavila, dakle, da će kineska vakcina biti testirana u našoj zemlji. Dakle, da objasnite to, da li je to potpuno isključeno sada kao mogućnost ili je moguće da će doći do tog testiranja i u tom slučaju ko bi se testirao, dakle, ko bi učestvovao? Da ne ulazimo šta bi bilo kad bi bilo. Mislim, samo oni koji dobrovoljno to žele. To je inače tako, to je procedura. Dobro, to je važno da kažete naši... To je, naravno, niko nikoga ne može da natera, niti da primi neku vakcinu, niti bilo šta drugo. Apsolutno je na dobrovoljnoj bazi, potpisujete svoje ručno da nešto hoćete ili nećete i nema razloga za bilo kakav strah. Mi trenutno nismo u toj poziciji, nisu ispunjeni uslovi da to radimo. Ako bi bili ispunjeni, ako se nešto promeni ili bilo šta, mi ćemo prvi obavestiti građane Srbije da znaju o čemu se radi. Samo da ne širimo neke Naravno. Informacije koje nisu. Kažem, toliko smo odgovorni da ne bi takve stvari radili, a da se ne zna. Niti napada napada. A kada stigne ta vakcina, da li će ona biti također besplatna ili bit će besplatna za sve koji žele? Biće besplatna za sve i ono što na čemu država radi, a to je da obezbedimo, što to je nalog predsjednika, da obezbedimo što više vakcina koje budu ispunile uslove da naši građani, pošto kao što znate, uvek imate ljude, ja neću ovo, a hoću ono. Ja hoću ovo, neću od ovoga vakcina. Evo, izvolite ljudi, pa koju god vi hoćete. Evo, toliko ćemo... Da izgleda da niko neće hteti ovo oksfordsku, kako god, zbog ovih vesti o ovim nuspojavama koje su se pojavili neželjenim efektima. To je nešto što se dešava i najbitnije je strpljenje. Znate. Kada očekujete tu vakcinu, realno? Realno, po meni, ne mora ništa da znači oko nove godine. Ako ne bude nekih nepredviđenih dešavanja, ono što mi pratimo, ako bude nekih nepredviđenih dešavanja, onda će to da se produši. E sad hoću malo da se bavimo generalno situacijom u zdravstvu. Sada smo vidjeli kada je počela ova pandemija koronavirusa koliko nam je zdravstvo važno. Ako smo nekada to svi onako zajedno kao zemlja uvidjeli tu činjenicu, onda je to sigurno od negde marta prošle godine i jeste dosta toga urađeno i kad je reč o investicijama i kad je reč o tim novim i kliničkim centrima i obnavljanju nekih starih zgrada i tako dalje i nekih važnih medicinskih aparata, opreme i slično. O tome smo ovde već razgovarali sa vama, ali i sa drugim ljudima iz struke. Ono što je moje pitanje, budući da je sada i kraj vašeg mandata, uskoro će biti formirana nova vlada, šta je ono što vi smatrate da je najveći uspeh vaš kao ministra u prethodne 4 godine, a šta je moglo bolje, a nije urađeno? Vi ste jedan deo toga rekli, ponosan sam na ono što je urađeno od kliničkog centra u Nišu, kliničkog centra u Beogradu koji se završava, onkologije 2, Dragiše Mišović, hiruškog bloka u Vranju, X noža, gama noža, preko 200 sanitetskih vozila, a kada smo došli nismo ih imali, sve se one jucid afere, nismo imali čime da prevozimo pacijente. Elektronskog recepta, novih lekova koji su stavljeni na listu, obnovljeni toaleti, bolnice koje su bili u fazi raspadanja. Znači, to su, ne možemo sad sve ni da nabrojimo da ne gubimo vreme, to je deo onoga što je urađeno. Bili smo poslednji u Evropi, danas smo pretekli 12 zemalja Evropske unije. I kad su ljudi rekli, pa ovo nije realno, ovo nema nikakvog smisla, onda se desila ova korona, pa su onda ljudi shvatili, ovo je stvarno realno, ova Srbija nije prošla kao što su prošli, ipak je to neko ocenjivao, ipak je to neko gledao. Ima dosta toga gde nisam zadovoljan, gde je mnogo bolje, gde sam ja kriv. Imao sam neka loša kadrovska rešenja, posebno za Fond zdravstvenog osiguranja, gde ja sam kriv, gde je trebalo
mnogo bolje da bude i mnogo više da se uradi. Mislite sad, trenutno aktualno? Trenutno, jeste. Dobro. Tu je ozbiljna moja greška. A šta je vaša konkretna zamjerka? Pa kadar koji sam izabrao nije ispunio moje očekivanja i onda je tu malo trpilo zdravstvo. Ali kažem, to su stvari koje su i uvek može bolje i uvek može više. Znate. Prema tome, u svakom slučaju, mnogo je bolje, u mnogo boljem stanju ostavljam sistem nego što sam ga zatekao. I kogod da dođe, ovo je Srbija koja ima mnogo ljudi koji mogu da vode ovo, imaće jedan sistem koji može ozbiljno da se nadogradi i da se uradi. Nije lako, morat će da se prati situacija sa koronom svaki dan, morat će da se koristi svaki vakum dobre situacije, da se zbrinu pacijenti koji su korona negativni. Neophodno je da se do jeseni završi klinički centar Srbije, odnosno da se useli da krene da radi, da se krene u punom kapacitetu Novi Sad. Moraju bolnice da se završe, to mora se vodi računa i Aranđelovac, i Loznica, i Požarevac, sve one koje su započete i taj neko novi moraće da ima neku svoju ideju za dalji razvoj koliko bude imao prostora od svih ovih aktualnih situacija da radi, tako da mislim da ima prostora. A ako to ne bude neko novi, ako to ponovo budete vi, šta je prvi vaš potez? Ja ne volim da pričam unapred, iskreno da vam kažem, pod jedan ne znam ni ko će biti, nemam pojma, druga stvar, ne odlučujem ja o tome, tako da nije realno da ne volim. Ali hoću još da ne zaboravimo to kad je reč o tim investicijama u zdravstvo, već ste vi to pomenuli, nešto od toga sam pomenula i ja. Najavljene su i nove investicije i sada je potpisan i ovaj sporazum u Vašingtonu koji otvara prostor za saradnju u oblasti investicija u raznim sektorima, pa i u zdravstvu takođe. Takođe se najavljivala i neka saradnja u vezi sa tim, sa AMCM-om, odnosno Američkom privrednom komorom. Pa šta možete tu da nam kažete? Pa evo, mi danas pričamo o tome i pomislit će građani, a možda i vi, da se to podrazumeva. Znate, ništa se ne podrazumeva. Mi smo došli u tu situaciju zahvaljujući nečijim ozbiljnim radom da dođemo do toga. Što neko pre ovog perioda nije došla ta agencija u Srbiju, nije došla negde u region, nego je moralo mnogo toga da se uradi da bi ona došla ovde u Srbiju i dolazi 21. 21. će se razgovarati o konkretnim stvarima. Tad će predsednik Vučić ili koga ono izabere da priča sa njima, da uradi. Ali evo, šta želim samo da građani Srbije znaju. Imali smo zdravstvo kako je bilo, imamo ga sada, možemo mi da pričamo, ali je bitno šta ono građani osjećaju i kako oni to procenjuju na svojoj koži, kako prolaze i slično. Da li će građani biti zadovoljni? Do kraja neće nikad biti zadovoljni ili uvek smatraju da treba više. Ali imamo nekog ko se izborio za sve to. I mi smo došli u situaciju da će da biti stotine miliona dodatnih ulaganja u zdravstvo. Imate taj jedan perfektan sporazum tamo koji sam ja nazvao hiruški sporazum koji je urađen u Vašingtonu. I od cijele naše situacije, od svega toga što je urađeno, imamo ljude koji su se bavili stolicama. Da li je ova stolica ili ona stolica? Možete to da zamislite. A ja molim samo građane Srbije da razmislite o jednoj stvari. Razmislite samo o tome da su ti eksperti mržnje koji udružuje samo jedna stvar. Mržnja prema Vučiću i sve što je vezano za Vučića. Šta mislite da je neko od tih eksperata mržnje bio na Vučićevo mesto da je bio tamo u Beloj kući dva dana? Da je razgovarao sa Trumpom, da je razgovarao sa svim onim najvišim rukovodiocima Amerike, potpredsednicima i svim ostalim. Ja mu zameram samo jednu stvar, nije bila Melanija tu, to mi je krivo, jer Bela kuća bez Melanije nije to. Ali šalu na stranu. Zamislite samo da je neko od njih bio na njegovom mestu i da se vratio u Srbiju. Pa mi nedeljama, mesecima ne bi mogli da živimo od toga. To bi bili bilbordi po Srbiji. To bi bile specijalne emisije. Oni bi ušli u situaciju da menjaju ustav, da oni, pošto su bili u Beloj kući, da ustav dozvoli da oni budu doživotni funkcioneri, ne znam nija, predsednici, premijeri i to je to. Ja samo želim građanima Srbije da kažem, ljudi, razdvojite
one koje vodi mržnja prema jednom čovjeku, a ko se hoće da se bavi time, može da pročita kada se javlja mržnja i zašto se javlja mržnja. Prema tome, ljudi, ajde da se ujedinimo. Ajde da ove investicije u zdravstvo, i ne samo u zdravstvo, u puteve, u fabrike, u radna mesta, u sve, ajde da iskoristimo to. Ajde da damo podršku tome, a da stavimo sa strane ljudi koji ne rade ništa drugo nego samo mrze. Hvala vam na razgovoru za ovaj program.